a ispod njuma lepo pusto i mrtvo kosu. Drum širok, prav, carski. Po njega se rasipali hanovi, seraji, bašče, česme. Mesečina greje. Martinka mi u krilo, konj, dorča moj, ide mnogo predno. A čalgiđije, što mi još od bilačkih han povedešem, peške vide vize mene. Sviri mi oni poje. Trnko i visoko kroz noći na mesečini sviri. A i seraj bašče, kude mlade žene i devojke oko šedrvan i na mesečini oro igra, grne pa sviri. Dajre se čuje i pesma. I to ne pesma, već glas samo. Mek, pun glas. Sladak glas kao prvo devojačko ugorovanje i celivanje. A taj glas ide, se smesečino se lepi, treperi, namin kao melem na srce mi pada. Koštan, tuj pesmu, tuj vreme da mi poješ, a toj vreme više ne dođe. Ete, za toj ću vreme ja žalam da umrem, s otvoreni oči u grob ću da legnem. Poj, žal za mladost, za moju slatku mladost, što mi tako u ništo otide i brgo ostane. Poj i vikaj mu, moli gu, neka mi se samo još jedanput vrne, dođe, da mu samo još jedanput osjeti i pomiriši.